Prepremijerno. Od 1. marta na RTS-u kreće nova teenage serija Moja generacija, koja govori o generaciji koja je nasledila čuvene milenijalce, takozvano i sada generaciji Z. Seriju nam ovoga jutra predstavljaju Nikola Malbaša, sa nama je Isidora Građanin, Nemanja Rafailović i Ivana Adžić. Ovako redom. Ovako redom. Glavni junaci serije koja nas očekuje. Da. Istina. Dobar dan, dobrodošli. Bolje osnašli. Hvala. Dakle, pričamo mi o kojoj gimnaziji je reč, tako što smo našli sad, izašli smo neko rešenje, ovaj, neka nulta gimnazija, verovatno radnja, događaj koji vezuju apsolutno sve srednjoškolce i gimnazijalce. Da, tako je. Na neki način. Tako je. Znači, šta je pre svega poruka ove serije? Od kole prišla do njega. Poruka serije je da ta nova generacija, generacija Z, je zapravo jedna posebna generacija i postoji taj problem da uglavnom stariji ljudi, da li je to nostalgija ili šta već, govore o ove današnje generacije, one su, ali zapravo svaku generaciju treba razumeti, shvatiti, približiti joj se i onda može doći do prave razmene i do prave komunikacije. Da. Dobro, inače serijali o odrastanju tradicionalno najpopularnijih, možemo samo da kažemo, podžanrova, ne samo kod nas, nego i u čitavom svetu, zbog čega ova vrsta serije privlači toliku pažnju? Koje je vaše mišljenje? Pretpostavljam da ste gledali još neke serije slične sadržine. Pa nekako je meni, po mom mišljenju, taj period života, taj tinejdžerski period, izuzetno zanimljiv. Zato što je to period kada se dešavaju neke situacije koje se ranije u životu nisu dešavale. I zato što je to sve tako novo i interesantno i opet se proživljava nekako intenzivnije. Mislim da je baš iz tog razloga taj period jako zahvalan. Nemanja, otkud vas na castingu i kako ste regali kada ste primljeni? Pa, slučajno, ja sam došao iz Crne Gore, par dana u Beograd čuo za casting, šalim se. Pa, za casting sam saznao, iskreno, ne sjećam se kako. Da li preko objava na Facebook ili nešto i došao sam i nisam očekivao ništa. I onda je prošlo neko vrijeme, zvali su me na uži krug, kao ajde, odradio sam i to. I onda pred kraja ljeta, sjećam se, bio sam kući i zvali me kao dobio si ulogu. I meni je to bilo ono, ja dobio ulogu, o čemu se radi, kao da, dođu tu u Beograd. Dobro, čim se inače ti baviš? Ja. Ti studiraš glumu? Da. Pa kako si onda bio takvom čudu, ja dobio ulogu? Da si studirao matematiku ili nešto slično, pa ajde. Pa ne, prva glavna uloga. Pa dobro, pa još student. Pa mora da se radaš. Treća godina studija, ono, nisam očekivao. Ali, eto, došao sam poslije na taj razgovor i kao, radiš seriju, ono, rekao, super. I stvarno divno, jedno smisla. Došao na razgovor i kažu, pogrešili smo telefon. Nisi taj, mislili smo. Umjesto osmice, sedmice, ali dobro. Mislili smo, neku drugu fotografiju se ne slaže. Ivana je sigurno znala da dobije ulogu, ili da? Ona je preko vezi, inače. Da. Ja nisam ni ja baš verovala, zato što ja nekako kad izađete s tih castinga, meni je uvek... Ja samo da se završe, samo da ovo je bilo jezivo. Zašto sam ovaj dan bila toliko loša? Najgore prezentacija sebe ikad i kao, ok, ovaj casting ću da zaboravim, zato kao da se, dakle, tako mi je lakše. Tako da nisam, ja sam se isto iznenadjela, mislim, zato što sam pritom ja najstarija od cele ekipe. I onda mi je to baš bilo, pa super. Glumim gimnazijalca. E da pojasnimo malo, dakle, znamo da se radi o gimnazijalcima, ali da nam pojasnite malo, dakle, radnju. Šta je onako u fokusu i koliko ovakva serija može da edukuje sve one, da kažemo, vršnjake vaše, ali u seriji, jel? Pa, nekako danas živimo u globalnom vremenu i posebno te mlade generacije su dosta na telefonima, način komunikacije je drugačiji, problemi su drugačiji i prosto serija nekako pliva u tom njihovom svetu i traži način da se ti problemi lako reše, kao i svi ostali problemi. I mi smo tu, tumačimo te likove, njihove sudbine i jedna lepa ljudska priča. Vidite u isti razred? Ne svi. Nas troje, sem ovog kolege. Ja sam slučajno. Postavljam da ima i nekih loših događaja koje prate vaše likove, ali i onih srećnih i pozitivnih ishoda, jel da? Pa da, nekako smo baš se trudili da obradimo sve situacije koje mogu da se dese nekome koje je u tim godinama, tako da ima svega. Ima i ljubavi, muzike, da. Muzika koja je posebno rađena, ali tako, za vašu seriju. Zemlja gruva, divan bend. Tako da Zemlja gruva... Odgovara vašoj generaciji. Da.
4 meseca ste na brojnim lokacijama snimali ovu seriju. Koliko nas epizoda očekuje? I da kažemo da pored vaš četvoro, tu ima i 20-ak drugih mladih glumaca koji su dobili šansu da učestvuju u ovom projektu. Da. Pa, dosta je velika ekipa, stvarno, i nas mladih glumaca i starih kolega koji su eto glumili naše profesore, roditelje i koji su nam pomogli, stvarno, moramo da kažemo. Ali, trajalo je dugo, ali je bilo fino i lijepo. Jer bila je energija fina i lijepo se radilo, tako da sve je bilo super. Tako je bila ovakva energija kao sad u studiju, sigurno je bilo dobro. Da, pretpostavljam, 4 mjeseca ste stvarno bili nerazdvojni, malte ne, da, da. Svakodnevno. I tu se ljudi prilično zbliže i postanu prijatelji. Da, da. Pa sad je malo floskula da kažem, ali stvarno kao porodica na neki način. Jedemo zajedno, snimamo zajedno svaki dan, prevoz, 4 mjeseca, stvarno smo srasli jednu divnu ekipu. Koja će, nadam se, nastaviti dalje da radi. Inače, serija ima PR-a ili vi imate PR-eve? Nemate, jel da? Evo, pa ima marketinški tim, da. Evo Nikola. Ja lično ne, Nikola, ali... Nikola je apsolutno zadužen za sve. Da. Za predstav. Kad tako podmetnemo Nikolu, da. Tako mi samo se slikamo i kažemo. Tu je i Gaga Tešić, ona se bavi marketingom i PR-om. To je tako stručno opisano od početka do kraja. Hajde da vas malo ovako upoznamo, da kažem, za one ljudi koji vas možda ne znaju. Evo, dakle, Nikola, kako i zašto si krenuo da se baviš glumom uopšte? Teško pitanje. I si dobro. Teško pitanje. Nešto lakše. Pa u jednom trenutku sam shvatio da je to jedina... Da, ja sam ovdje isto zalutao kao kolega. Da. Shvatio sam da me to jedino zanima i da je to jedini put kojim zapravo želim da krenim i da se bavim. I izašao sam neprijemni na FDU i upisao. Ispravo? Da. Pa, tako nekako. Slična priča, svoj moj kolega. Doduše, ja sam ceo život baš želela time da se bavim. Još od kad znam za sebe, ne znam zašto. Jednostavno mi je bilo tako interesantno da se uvijek igram, da proživljavam različite živote i tako dalje. Tako da sam otišla na prijemni, upisala i to je bilo to. Kako je bilo u Crnoj Gori? Slučajno. Pa ja sam od 4. razreda osnovne škole, nešto sam to zacrtao sebi da bi želio da probam da upišem i da odem na prijemni. I posle 3. srednje sam otišao isto da probam, da vidim šta je, da bi se spremao posle za 4. kad završim, kad maturiram. I došao sam na prijemni i ono kao odradio sve i oni su samo rekli primljen si. I onda je to bio baš veliki šok. Ja da nije mogu da veruješ, ja. Šta se meni dešava, možda snim neku seriju, vidjet ćemo. Kako ste skromanja, ne znam, tako jednostavno sam odlučio, nešto me to privuklo i hvala Bogu, evo sad sam to stvarila. Je li tako kad su te zvali za gostovanje, ako hoćeš da dođeš u jutarnji program? Ja! Da. U šoku, ja sam to sve vreme. Ja na televizor uživo. Čekaj, Ivana je slična priča. Da, pa pošto sam ja prilično radoznala po prirodi, to je bilo jedino zanimanje gdje sam nekako shvatila da mogu da zapravo budem svašta nešto. Mislim da moram, prosto tako kako dođe neka uloga, za nju morate da se pripremite i onda istražujete razne stvari. A to baš u nekom drugom zanimanju nije moguće. I onda meni je to bilo savršeno da ne moram da se tako definišem baš preterano, nego mogu svašta nešto da saznam i onda gluma je za to savršeno. A ste pratili Oscara? Da. Više na YouTube-u nego uživo. Ne znam jeste imali prilike da pogledate filmove koji su dobili najviše nagrada. Je li ima neko mišljenje, stav, zaključak, ne? Ja sam gledao Star is Born, dakle Zvezda rođena, Bradley Cooper i Lady Gaga, dopao mi se film. I to je jedino, nisam stigao da ispratim ove godine. Ali ima sad i na festu dosta filmova da se pogleda, tako da... ćemo da uđemo u to. Kakav je, pa to ne. Sam radio najavu sad. Ne, evo izraz, slobodno nastavim. Najavi sutra. Koliko ima epizoda serije? 44. Pošto smo u dve smene, crvena i plava, dva odjeljenja, tako da 22 je jedna smena, 22 je druga smena. Tako smo malo podijeljeni po 25 minuta. Jedna ide, plava je ponedjeljkom i sredom, crvena je utorkom i četvrtkom. Ne, plava je ponedjeljak, utorak. Ne, to se još ne zna. To će biti. To će biti četvrtka. Najbitnije je da znamo da ide od ponedjeljka do četvrtka u 22 časa. Predpremijera je prvog, premijera četvrtog marta. Morate da je slušate, evo ja sam vidio. Sve je objasnila sa sve ovom. Pa da pojasnim, a zašto treba mladi da gledaju ovu seriju?
Pa Dora, zato što ima toliko različitih likova i svako će naći neki problem koji mu je blizak i moći će da se prosto... Da. Naći će rešenje, vidjet će da prosto taj pubertet je uvek tako dramatičan, da prosto znaju da za svaki problem ima rešenje i to je to. Da, ima dosta likova, svako s nekim može da se poistoveti, tako da mislim da je to nekako poenta. I kad mladi ljudi gledaju seriju, ovo je serija za njihovo godište i mislim da će svako da nađe bar nekoga koja će mu biti simpatičan. Hvala vam što ste bili naši gosti danas u jutarnjem programu i naravno pratimo eto od ponedjeljka moju generaciju. Ja sad samo mogu da zamolim Nikolu, Nikola odjavi. Nikola slobodno pogleda. Evo, molim te sve, te bi klip savršeno. Može trojka. Vidimo se od 1. i 4. marta. Najavi moja generacija. Odjavi emisiju. Hvala vam što ste gledali, doviđenja. Gledali ste jutarnji program. Ajmo domaćinu, ajde domaćinu. Sutra isto vreme, isto mesto, ali bez njih. Doći ćemo mi sutra, svidjelo nam se. Ko ja? Ti, mislim da ćeš ti doći da radiš sutra.